Zdravo i dobrodošli u novu epizodu mog podcasta. Ja sam Marija Marković i ovdje ćemo razgovarati o tome kako da najbolje učiš srpski jezik. Moji gosti će biti moji studenti, moje kolege, a i ja sama ću vam reći nešto više o tome. Moja današnja gošća je moja učenica Andrea, koja je počela da uči srpski jezik od nule davne 2019. godine i za ove 4 godine i za mnogo kraće vreme, ali ajde da kažemo do sada, ona je naučila srpski jako dobro. Kada se vidim sa Andreom, mi razgovaramo samo na srpskom. Iako sada živi u Irskoj, mnogo vremena provodi i u Srbiji i brine se da će zaboraviti jezik, ali sada ćete čuti kako to ona govori i koje savjete ima da vam da, posebno za početak učenja, ili kako da usavršite svoj jezik, šta da radite, kako da unapredite svoje znanje i da radite na različitim veštinama. Uživajte u slušanju, a Andrea, dobro mi došla posle toliko vremena. Ćao Andrea i dobrodošla u moj podcast. Drago mi je da te vidim posle toliko vremena, zato što dugo smo se dogovarale, ali hvala ti što si našla neki trenutak da se snimimo. Hvala i na pozivu. Nema na čemu. Eto, ja sam te malo predstavila, ali ipak bih htjela da ti kažeš nešto o sebi. Ja sam Andrea, ja sam iz Irske. Ja trenutno živim u Irskoj, ali sam živjela 2 godine u Srbiji. I sad skoro ću da počnem fakultet, da studiram, da budem medicinska sestra, što će biti naravno novo iskustvo za mene, ali da, ja učim srpski sad, počela sam tačno pre 4 godine. Da, videla sam datum, samo da li ćeš ti studirati u Srbiji? Neću. Mislila sam i o tome, ali na kraju sam se odlučila za Irsku. Ok, da, želim ti svu sreću, sigurno si uzbuđena sad zbog novog Jesam, početka. hvala. Da, pogledala sam datum i videla da je zapravo tvoj prvi čas, naš prvi čas bio 3. oktobra 2019. godine. Aha, wow, Tako da onda, skoro da. pa tačno 4 godine. Da. Da, ok, hvala ti na predstavljanju i onda je uvek sledeće pitanje zašto učiš, u stvari zašto si ti počela da učiš srpski? Ja sam počela da učim zato što sam došla ovdje. Trenutno sam u stvari u Srbiji, u Kikindi. I ovdje sam došla pre 4 godine da radim i da živim i da, zbog toga mi je bilo potreban jezik, pa zato sam počela da učim. Da, i kakav je bio tvoj put od samog početka? Interesantno je, rekla sam da si ti zapravo krenula od nule. Nisi nikada pre toga učila srpski jezik, nego si počela baš od početka. Kako je izgledao taj tvoj put učenja? Tako je, da. Ja se sećam kad sam došla prvi put ovdje, baš mi je sve bilo strano. Mislim, nikakvu reč nisam znala, ništa nije mi bilo ni poznato. I da, baš je bilo kao drugi svet za mene. Ali da, sporo sam učila na početku, zato što sam počela da učim sama, jer tako sam učila rumunski na početku i to mi je dobro ispalo, ali sa srpskom nije bilo tako. Da, dosta brzo sam vidjela da srpski mi je kao strani jezik da bih učila sama, pa onda sam mislila da je bolje da tražim nekog profesora.
Da, vidiš, nisam znala za ovo. Zašto ti je rumunski bio lakši? Ja uvek mislim nekako da na početku za svaki jezik nam treba kao neki nastavnik ili neki vodič koji će nam pomoći. Nisam znala da ti je rumunski bio tako lak da ga učiš samo u početku. Da, ja mislim da verovatno ima više materijala za rumunski. Mhm. To je, da, jedna stvar. I Da, rumunski je latinski jezik kao što je engleski. Ja sam znala i francuski, više ne mogu da govorim, ali da, francuski je dosta je sličan rumunskim. Onda to mi je mnogo pomoglo. Naravno, trebalo je da tražim profesora na neki trenutak i za rumunski, ali da, dosta sam mogla nekih osnovnih stvari sam mogla da sama naučim. da, to je baš velika prednost. A da li ti je rumunski pomogao kasnije za srpski, zato što znam da nisu toliko slični jezici, ali znam da ima mnogo reči koje koristimo zajedno. Da, malo jeste, zato što da imamo, mislim imate, dosta reći Možeš i imamo, koji su, i slobodno. imamo, koji su slični rumunskim, zato što rumunski ima kao uticaj od jezika kao što je srpski, ruski, tako dalje. I Pitanje je bilo koliko ti je pomogao rumunski. Da, htjela sam i da kažem da zbog rumunskog sam znala šta znači padež, barem to, zato što kad sam počela sa rumunskim da učim to, nisam ni znala ni razumela šta znači nominativ, akuzativ, pa onda bar to da sam znala šta to znači. I to Da, mi je pomoglo. da. Sada kada si pomenula padeže, kako si ti naučila padeže tako dobro da čak ne praviš greške dok pričaš? Da li si imala neku posebnu Um, tehniku? Neki metod, da li si imala za da, padež? Da, ja sam pokušavala da učim u kontekstu. Na primjer, da tu tehniku sam koristila i za nove reči, ali sve sam pokušavala da stavim u rečenicu, pa onda, na primjer, ako ja hoću da koristim kroz. Na primjer, ja sam naučila rečenicu ili izraz kroz veliki prozor. Mislim, možda i ti si mi to dala. I da, pa onda sam mislila kao da nekako onda ona rečenica je kao podsjetnik. Misliš na veliki prozor i da to da učim u kontekstu, to mislim da za mene je bio kao ključ kako da to učim. Da, slažem se. Mislim da je ovo baš važno, da je zato što inače kako da znamo koji je Da. nastavak, da. Ali sada kada si pomenula da si tu tehniku koristila i za nove reči, čini mi se da si koristila jednu aplikaciju koju sam baš čula od tebe, jedan Mm-hmm. program, da Adrian je isto pomenuo, pa se pitam zašto vi svi koji ste gore na severu koristite Enki. Možda ste čuli u školi je koristite ili... Ne, ja sam čitala neku knjigu koja se zove Fluent Forever od Gabriela Weinera. I tamo sam čitala mnogo zanimljivih stvari o učenju jezika i jedna od tih stvari je bila da nije dobro da kao da prevodimo, da učimo kao na primjer sto, table ili prozor, window, nego da imamo sliku, da pokušavamo da koristimo umjesto maternjeg jezika da koristimo slika ili
nešto tako. Ili objašnjenje, da opisujemo Da, reč. da, tako je. I on u svojoj knjizi on je pomenuo ovu aplikaciju Anki i zbog toga sam ja počela da koristim. Aha, ok, dobro. Da, mislim korisna je, slična je aplikacija kao i Quizlet. Da. Da, i isto imaš vežbe koje možeš da radiš u ovoj aplikaciji. Da li ti ona sama pravi? Ja sam koristila, možda ima tu funkciju, ali nisam ja koristila. Ja sam samo pravila kao flash kartice i onda obično sam stavila nove reči u rečenice, kao što sam rekla, pa onda sam imala kao neku sliku koji mi je bio podsjetnik. Pa onda sam ja, ne znam, vidjela sliku nečega, pa onda to mi je bio kao podsjetnik, a to znači da sad treba da se setim te rečenice. Da. Da, interesantno je. Da, mislim da svakako mogu biti od velike pomoći. Htjela bih da nam kažeš malo više o svemu što si ti koristila na tom putu i kako si ti učila, na kojim časovima, sa kim, šta si radila. Ali sam se setila jednog tvog malog projekta, još uvijek imam taj dokument. I još, pa nisi bila baš na samom početku, ali negde već kada smo prešle A1, možda A2, bile smo na A2 i sećam se da si mi poslala dokument jer si pisala, transkribovala si Pepu Prase 1, 2, 3 epizode. Da, i poslala si mi da proverim, što je meni bilo baš simpatično. To su, na primjer, radili moji studenti u Kini. Oni su to često radili, da gledaju nešto ili da slušaju i onda da pišu. Ali ovo je bio onako mali izazov, sećam se tad za tebe, ali bila je baš dobra vežba. Tako da li se sećaš svega što si radila? Pa čini mi se da ne, zato što to sam zaboravila, ali sad kad pomeneš, sećam se toga. To je bilo nešto kao neka vežba koju mi je dala moja profesorka rumunskog. Ona mi je često dala to kao domaći zadatak, zato što ona je rekla da to ti pomaže da baš da slušaš i da budeš siguran da razumeš svaku reč, zato što treba baš da ne samo da razumeš kontekst i u čemu je reč, nego da baš da čuješ i da razumeš svaku reč. I da, skroz sam zaboravila da sam to radila i na srpskom, ali da, dosta mi je pomoglo. Da, to je dobar savjet. Da, baš sada kada razmišljam o slušanju, primećujem da mnogo ljudi ima problem baš sa slušanjem, zato što ne razumeju da možda početak rečenice ili neku reč i onda se potpuno zbune. Tako da ovo je baš važno kao dobar savjet. Da, šta si još radila? Imala si neke razne tipove časova, pričala si sa svima u Srbiji? Da, ja sam imala na početku, mislim da sam imala dosta časova i sa tobom i sa nekom drugom profesorkom. Tad sam bila u Srbiji, ali onda posle toga je počela pandemija, pa onda sam bila u Irskoj bez ikakve prilike da čujem srpski oko mene, pa onda je trebalo da nekako da budem kreativnija, da nađem načine da čujem jezik i da nekako i da govorim, i onda zbog toga sam počela da imam više časova samo za konverzaciju, da bih vežbala ono što sam znala kao teoriju, ali da, mnogo je važno i da vežbaš ono što znaš u glavi. Da, slažem se, ali tebi je pomoglo također, znam kada si živjela u Srbiji da si često išla na primjer language cafe
I Mhm. također si jedno vrijeme radila, volontirala, isto imala baš blizak dodir sa jezikom. Da, da, i to je bilo zanimljivo. Radila sam sa decom koji i da, bilo je zanimljivo možda najviše zato što je ni njihov ni srpski nije bio ni njihov materni jezik, ni naš, ni moj. Pa onda baš je bilo zanimljivo da vidimo kako smo uspjeli na neki način da komuniciramo i da se razumemo i da se bolje poznajemo. To je bilo baš lijepo iskustvo. Da, slažem se. Andrea, da li imaš neki savjet za ljude koji uče šta da rade i kako da dođu do tog nivoa koji ti sada imaš? Mislim da nije dobro da previše očekujemo od sebe na početku. Mislim, mnogo je velika stvar ako možemo da komuniciramo i da, također mislim da je dobro da se setimo da mislim koji je razlog za mislim zašto koristimo jezik i to je da možemo da se razumemo sa drugima. Pa onda to ne znači da treba da sve padeže da koristimo bez greške i sve to, nego samo da možemo da se razumemo. I da, mislim da je dobro da kad možemo sve više da govorimo i da koristimo, da vežbamo ono što znamo, zato što onda to nam pomaže da napredujemo. Mhm. I da, budite uporni. Da, slažem se, budite uporni. Sad mi je pala na pamet opet neka situacija. Znam da si imala u mesari kada si išla da tražiš, čini mi se, mleveno meso ili tako nešto. I kada niste mogli da, oni tebe nisu razumeli ili ti njih nisi razumela, ali da, to je normalno. Da, to je baš važno ovo Mhm, što si ti rekla, da nemamo strah i blokadu, da iako ponekad ne razumemo, pa ok, dešava se i da treba da da, probamo ponovo. da, tako je. I mislim da također je dobro da učimo kako em, kako se kaže, da objasnimo Mhm. jednu reč. Ako ne znamo reč, to ne znači da gotovo ne možemo to da kažemo, samo da treba da nađemo neki način da objasnimo ono što hoćemo. Možda da objasnimo ako je stvar šta pravimo, šta radimo sa ovim stvarom. I da, možemo da, mislim, često možemo da tako nađemo rješenje da se Da, razumemo. da, slažem se. To je isto ono što često pričamo, da nije važno. Nije važno ako ne znamo jednu reč, ponekad ta reč možda i nije dobro rješenje, ali mi mislimo na Mhm. stranom jeziku i onda prevodimo, tako da najbolje Da, je da objašnjavamo. tako je. Da, i htjela bih da te pitam, da li ima nešto možda šta ti je najviše pomoglo ili u različitim periodima, ajde da kažeš nisu uvek bile iste stvari, sigurno na početku ti je najviše pomagalo nešto, pa kasnije nešto drugo, pa kasnije nešto drugo. Da li se možda sećaš šta ti je najviše Em, pomagalo? to rekla bih da onu aplikaciju Anki, to dok sam bila u Irskoj i nisam čula jezik oko sebe, to mi je mnogo pomoglo da ne gubim ono što sam učila do tada i čak i da učim neke nove reči. I da, isto Peppa Prase, ona je kraljica. Jeste. Mislim da to za kad već možeš nešto da razumeš,
to mislim da je odlična stvar da gledamo tako nešto. I da, ako imamo nekoga s kim možemo da pričamo, to je verovatno najbolja vežba. Da. Da, rekli smo da sada trenutno ne živiš u Srbiji, ali provodiš neko vreme ovde. Kako sada? Šta sada radiš da ostaneš, da kažem, u formi, da imaš kondiciju što se tiče jezika? Da, sad pokušavam sve više da govorim srpski sa Verenikom. On je Srbin i mi na početku i sad, mislim, naš glavni jezik je engleski, ali sve više pokušavamo da govorimo i srpski. I da, sad to mi je cilj kao da bismo mogli da pričamo ili engleski ili srpski zajedno i nije važno koji od jezika koristimo. To mi je cilj da bih nekad htjela da dostignem. Da, ok, dugo se nismo videle, pravila si pauzu, ali da, mislim da nemaš problem, znam da si se brinula da li ćeš zaboraviti sve, ali da, mislim da možeš opuštena da budeš i da je sve pod kontrolom. Da, nadam se. I da, također pokušavam da slušam neke podcaste i tako nešto. I nekad i gledam srpske serije i to, iako nije uvek lako da nađeš tako nešto. Ali da, hoću da slušam i da čujem ono što mogu. Da li preporučuješ neki podcast ili neku seriju? Moja omiljena je serija je Jutro će promeniti sve. I da, to baš mi je bila dobra. Inače nisam mogla da nađem kao seriju koju mi je baš mi se svidjelo, ali mislim da nekad ću naći. Također ima dokumentarac sasvim prirodno. To mi se mnogo sviđa. Također. Da, ima sada sve više i više materijala. Najvažnije je da nađemo ono što se nama lično sviđa i što nam je interesantno. Ali da, znam za taj dokumentarac, bilo je i nama zanimljivo da gledamo emisiju o Irskoj. Da, tako je. Da, šta ti kažeš na to što kažu da su Srbi i Irci sličan narod? Da li je istina? Mislim da je 100% istina. Iako skoro sam strela neku Irkinju ovde. U stvari ona je radi u ambasadi ili u konzulatu. Ali ona je, mislim, skoro 40 godina živi u Srbiji i ona kaže da uopšte nije istina. Da nismo sigurni. Da, ali što sam ja videla i doživjela do sada, jesmo. Mislim, ja se osjećam baš kao kod kuće ovdje i među vama, među Srbima. Da, baš mi je drago da to čujem. Da, mnogi kažu da smo slični i da je mentalitet vrlo sličan, tako da drago mi je da ti to osjećaš. Ok, da li si želela još nešto da dodaš ili nešto da kažeš što si imala, ja te nisam pitala? Mislim da ne. Da, samo ono što sam htjela da kažem je da srpski nije lak, mislim svi nas to znamo, ali to i znači da kad savladaš jezik ili kad više možeš bar da govoriš, ne kažem da sam još uvek savladala jezik, ali da, mnogo je lep osjećaj kad konačno možeš da držiš
razgovor na ovim jezikom. Da, ja sam na početku dok sam te predstavljala i rekla da kad god se vidimo da pričamo samo na srpskom i da možemo da pričamo o raznim temama, tako da stvarno mislim da si uradila odličan posao. Rekli smo da učiš 4 godine, ali tvoj nivo, da kažem, ti si dobro naučila jezik i posle 2,5 3 godine si već mogla da pričaš odlično, tako da ovih godinu dana je bilo samo održavanje. Da, tako je. Da, mislim da nisam mnogo ili uopšte napredila. Napredovala. Jesi, sigurna sam da jesi, da. Samo ti ne vidiš to, ali ok, da, kada nisi tu i kada ne živiš u zemlji, ne govoriš jezik svaki dan, ne slušaš ga svaki dan, onda naravno imaš taj osjećaj, ali drago mi je da imaš priliku da dolaziš i kada dođeš u zemlju i odmah počneš da pričaš na tom jeziku, mislim da je to stvarno poseban osjećaj. I ja se tako osjećam kada odem u Grčku. Da, kad uđem tamo pričam samo na grčkom i to je stvarno baš poseban osjećaj. Super. Da, hvala ti mnogo, Andrea. Da, jeste. Da, čuli ste Andreju, znači učite reči iz konteksta, gledajte, slušajte, pričajte što više i sigurna sam da ćete doći do ovog nivoa. Andrea, hvala ti, želim ti lep ostanak u Srbiji i mi se vidimo uskoro, a vi, dragi, budite nam dobro do sljedećeg viđenja.